Tu noć sam je veoma kasno zaspao, imao sam neka posla, ali ujutro su me probudile sirene. Nezvanično smo saznali da je požar izbio u delu tržnog centra u kom se nalazi restoran. U jednom trenutku su se čule iz objekta kao neke male eksplozije, da li od plinskih boca, ne znam ništa sigurno, ali nije izgledalo kada su ostale zgrade i ljudi u opasnosti. Raspitivali smo se i čuli smo da nema povređenih. Požar je počeo 8 uveče i cijelu noć je zadavao muke. Gledaj kako je crveno, brate, krov. Vidi tamo. Fuck. Ja sve... Aju, ali izgore, ostani. Aju, gledaj, to su sve ti lokali izgore, ali vidi. Aju, brate. Oh, fuck, brate. Sati su gasili ovako, sinoć. Mislim da je ovaj restoran, što je pisod? Nisam ova, uzmeo ti. Aj, ja, bre. Ovo je užas, ne znam, može neko pomoći da neko. Ovo je toliko strašan, znači ostao sam bez teksta, bre. Bez teksta sam ostao, toliko ljudi strašan. Ovo je noćna mora, bre. Znači još šetamo goce, ja ne, glavna fora, ne znamo kako možemo pomoći. Neko se nešto oči, ja da nosim te kutije, ne znam šta da radim, brate. Ne sam ja gasit vatru. Pa njima, sad ja mi za njima, ovo, najbitnije zbog što im se skupe pare, strano lira i to. Daš. Ćao, sad nemožno, pa ne znam, ja možda da kupim neke vode, nešto. A ne, nemam pojma. Kupili smo neku vodu, nemam pojma kako možemo da pomognemo. Saznali smo da je, znači ovo je nezvanične informacije, gdje je pukla butanska ova plinska boca. Plinska boca, da li u nekom restoranu, njima se samo raširile, tu puno imaš tih zapaljivih stvari, igračaka, raznih tekstila, tih zezancija, znači papuče, sve to gori, razumeš? Da. Meni deluje nekih 30-40% da je od celog ovog zahvatio plamen. Meni deluje da je 50%. Da, sad dosta ljudi je, izašli možda možemo i s dronom da snimamo. Ha, ne znam. Možemo. A uglavnom nije niko povređen. Koliko smo čuli, niko nije povređen. Puno ljudi je iznalo tako samo robu na ulicu. Sad ćemo malo, ne znam, da podelimo vodu, možda pomognemo nekom da iznese robu, ne znamo više ništa. Mi nismo što ovo planirali, bukvalno smo usput videli. Sad ćemo im da li možemo ništa pomoći. Ne znamo, strašno, brate, horor, brate. Pričao sam sa vatrogascima, kažu da rade sve što može. Ništa rekao sam, nemam šta da pomognem, ono, običan čovjek, razumeš? Svi sam dali vode i hrane, tako da ono, daćemo kome možemo. Kaže lika, nemaš ti šta da pomognem. Presto sam. Kasim dobe.
prošao sam ispod vode i bukvalno voda je topla. Pošto curi. Mogu ja da pomogu spakovanje? Naravno! Zlata pomoć dobrodošla! Ja sam ne vidio tuber, ne? Zlata pomoć, ja se pijam! Ljubi brat! Ja se oči nekome pomoći. Ljubi brat, znate! Širimo ljubav, a ne mržnju, braćo! Ima da nas taj širci. Može. Niko živ neće da pomogne, meni nije ni džepo ni u džepo, hoće ljudima da pomogne. Ja bukvalno pitam, ne znam naš, pitali smo gdje se ili vi ste prvi koji ste rekli moram. Znaš koji trip vruće stvorna, to je pa to. Ne znam, pomogli smo jednoj prodavnici, malo se istovari. Je došla policija i kaže, po kom osnovu ste vi ovde? Mi je galo... Pa ko ne radi, pa ovde izađi, ko ne radi. I došli smo da pomogu. A da, zašto da ulažiš neče u prodavnici, razumeš, a ne radiš tu? Jeste, i meni baš nije bilo jasno šta radim, a samo sam ono pakao u kese. Ne znam ni gde ide, ni šta se dešava. Jako, znači dim ubija, glava me boli. Užas. Te boli glava? Jako. Znači, ušlo mi svuda, bre. Ono uđeš u prodavnicu, znači svetlo ulazi svuda. A dok je izgoralo da je crno, da. Znači ništa se ne vidi. Ja na pamet pipam moje torbe, to torbe vruće, brate. Znam, na kameri se bolje vidi nego uživo. Vruće torbe, naš koji trip, brate. Ajme da kola negde, što ja ne mogu više ubije moć, ne ubije. Ubijete dima, a? Da. Ajmo. Užasno je, brate. Užasno. Pogledaj. A, jepa, to 50% gori. Ova jedna polovina je okej. Okay, da. A ova druga je baš oštećena. Krug, pitali smo ono što više ljudi možemo, da možemo pomoći, pomogli smo. Manje više se dosta toga već i rešilo, sad je već prošlo podne. Znači sad je 1, 2, koliko je sad sati? Da, 1. Sad je već 2 sata, mi nismo znali da se ovde desilo valjda sinoć. Da. Mi smo spali do podne, sinoć smo radili do kasne, da smo spali dugo. Ovo smo slučajno videli usput. Većina stvari se već rešilo, ali daj se dimi, znači nešto gori i vrati. Jako je čudna ova situacija, idemo napravimo još jedan krug. Čisto ono. Da ime, možemo nešto pomoći. On samo prišao meni i rekao kao, ej, brate, ćao, siđi. Da sam pričao s nekim ljudima koji rade tu, u suštini, oni svi imaju magacine i sad izvadili su robu i sad pregledavaju koja je roba, ono čitava i možda se prodava, daj se nosi u magacine. Kažu on naš, ono, sranje. Sranje, ali ono, oporavit će se dalje. Puno robe i oštećeno, ali dosta se i sačuvalo. Sve i šok kombi, sad tu trpaju sve te stvari. Tako je strašno, bre. Znaš što, mi smo nekoliko blokova odavde i stano volimo ovdje da dolazimo. Nekako, ja i znam ko da je film, ko će sutra sve biti normalno, tako mi deluje, jako je. Trip je, brate, trip je. Ajmo li imamo. Ja skinu se s sebe, smrdim na dim, brate. Sad je goca malo istraživala po netu. Nema ništa, znači nema nikakav izvor gde piše gde može nešto se uplati još uvek. Fora što sve to su naše privatne prodavnice. Da, pa, znaš što je... Da li su osigurani? Ja ne, toliko, znaš ti koliko, to je toliko skeče, znaš ti koliko tamo ima kartona. Znaš šta sam pročitala? Milo stvari. Znaš kad se pre ovoga zapalio? Kad? 2017. Isto ovaj? Isto ovaj, da. Isto zbog instalacija loši, zašto stari je, razumeš, sve je loš. Šta je, šta reći, znači ono, baš tužno je, strašno je. Svaka čast ovaj, vatrogascima i ono, policija, znači evo, sino cijelu noć, danas cijel dan i vatrogasci. Stvarno, znači ono, eto jedna slika vatrogasca što sam ubacio u klip, bro. Baš ono svaka im čast. Znači oni još uvijek nisu uspjeli da ugasiti, znači
ko tamo ima zapalivog materijala, to nije čudo što toliko mu. Pa, znaš šta je fora, ja sam čitala, kada je to planulo sve, oni su sklanjali ljude koji su bili okolo, zašto se bojali da ima još nešto u nekim magacinima da može da eksplodira, razumiješ? Da. Pratit ćemo šta se dešava, ako budemo našli neki način kako može se pomogne, obavestit ćemo vas u nekom drugom videu, možda za par dana moram neki update. Ne znam. Kad uradimo update i kad sve to normalizuje, možete pomogniti tako što odete kupiti nešto. Ja sam nas kupila papuče, evo ih. Kupili smo u drugoj polovini koja nije izgorela. Da. Rade bukvalno dok se ovo sve rešava, oni rade. Da. Ima stajanje. Pa šta ćemo uraditi. Jako je čudno iskustvo, ne znaš ni šta da kažeš, ono. Da, loše. Eto, drago mi je da se niko nije povredio i svaka čast policije i vatrogascima.